sajam zapošljavanja, prilike da se ljudi bez posla direktno susretu sa poslodavcima i na takav način ovo, eto, može ostvare kontakt i dobiju posao. U dolasku naše vlade 2012. pa do današnjeg dana nezaposlenost sa 24% se išla na 11,3%. I imamo jednu ideju da dođemo na neki san, da li će biti ove godine, a sledeće sigurno da bude i dosta na stopu. U samom tom sklopu se naravno bavimo i svakim regionom. Jedan od važnijih regiona je i vaš pilotski okrug, gde je samo u merama nacionalnog zapošljavanja prošle godine veliki broj radnih, veliki broj građana našao svoje zaposlenje. Ovaj sajam je višestruk, pošto se ove godine u skladu sa nacionalnim akcijom planom Vlade Republike Srbije nacionalnog službu zapošljavanja opredela 4 milijarde dinara za aktivne mere zapošljavanja. Ide kroz 12 javnih poziva, što svi ovi građani ovde koji dolaze i svi njihovi poslodavci imaju pravo, jer je često nacionalna služba veliki donator, jer su naša sredstva i besplatna i beskratna. I što iznad svega, naša sredstva veoma brzo dođu da koristimo. Ono što pozivam i što smo uspeli kao nacionalna služba zapošljavanja u saradnji, naravno i sa lokalnim samoupravama i Bela Palanka i Babušnica i Dimitrovgrad i Pirot, koji je centar okruga, da što veći broj poslodavaca i građana upoznamo sa merama koja Vlada Republike Srbije preko nacionalne službe zapošljavanja nudi svakom građaninu i svakom poslodavcu da što pre nađe posao i hrani svoju porodicu. I poslednja stvar koja je važna, nama je svima interes da što veći broj ljudi ostaje u ovom kraju. Ovo je jedan najlepši kraj u Srbiji. Ovo je jedan kraj koji je izvanredan za život i nama je cilj da svaki mala sredina se razvija i da ljudi ostanu zadovoljni sa svojim familijama i u svom kraju gde najviše vole da žive. I specijalno bih rekao, vi ste i jedan kraj gde je šampionski trener Pešić odavde i uvek je veliko zadovoljstvo kad se pojavimo kod vas u Pirotu.